onako sve nije. Ne, ako sam u prvom ložu, pa sam nekako sve jedno mi nešto. Ja zamaram njega mom energijom. Nemoj te reći. Ne s njim, ne sa mnom, ne sa Teodorom. Uvijek kažeš, može, ajmo. Ne, potrebno da ti razmišljaš umjesto njega, meni ili Teodora, znaš. Sutra ja kad ti kažem, ćeš da jedeš, nemoj da mi kažeš, neću zbog toga da, zašto sam ja već spremio tri jela, znaš. Onda ću kažem, ko te jebi, nemoj ni da jedeš, teraj se kurac. Znam, evo, ja sam došla tamo Raske Vrde, pričam s njim i on mene... Cenira se zbog ovog, zato ja htio da se iskurila, popričam o našem, ona, tako, tako da baš je glupost, znači on. A zaspo je, zaspo je ovako, još probudio se sutra na lomi noga. Ja sam ga probudio. Tako da, ne. Ja, evo iskreno šta ja mogu da... Ja nisam ljuta na njega, nego ja više da pričam s njim, on meni kao, e kao, ja kažem pa da, da si ti uvijek, on ne ume kao upam kao ti da priča, nego sve nešto, e ajde kao, znaš, ne može on, dobro ne možeš, ajde idi on, voli me dupo. Jeremy, će da priča sa mnom uopšte. Hoćeš ti kažem kako će da priča sa mnom. Idi reći, izvini, nisam tako mislila. Bila sam upozorna, ne želim te zamarati. To. Jer kad ti objasniš šta si ti mislila, onda će njemu biti glupo što si izrekao na tebe. Razumiješ? Verujem. Pa ne, ja to gledam se sa moje strane. Da se ja, da se popičkaram s devojkom i da ona dođe da mi kaže da je drugi razlog bio zašto je ona rekla sve jedno, meni je bilo krivo. Ja sam tada ga uznemiravam, da mu prenosim moju nervozu, to je to. Reci vam to, ponovimo i vidjet ćeš to da bude. Ako on ne zna da priča, onda priča. Pa ja uvijek jedan ne pričam. Pričaj. Ja provjerim što se djelo ovo.